Ako vaša svinja ne dobije na težini onoliko brzo koliko to vi želite, trebalo bi da im smanjite unos vlakana, a da povećate u prehrani unos masti i šećera. Odabir pravih izvora proteina i žitarica također je važan element koji povećava težinu svinje. Osim što ćete napraviti pravilan izbor prehrane, održavanje njihovog zdravlja i udoban smeštaj uticat će na njihovo gojenje. Smanjite unos vlakana. Ishrana namirnicama koje imaju visok sadržaj vlakana smanjit će količinu kalorija koje svinja apsorbuje i pretvara u masti. Zato izbjegavajte da hranite svinje sojinim ljuskama, pšeničnim ostacima i destilovanim suvim i topivim žitaricama. Povećajte unos masti. Svinji je potrebno da dajete hranu koja ima visok sadržaj masti. Masnoća u hrani za svinje dolazi od peradi, loja, biljnih ulja ili mešavine životinskih i biljnih masti. Nahranite je onom hranom sa visokim udelom masti koja joj je najukusnija, a vama će biti i finansijski najisplativija. Dodajte proteine. Obrok od sojinog ulja je jedna opcija. Ukoliko kombinujete sojin obrok sa prehranom sa kukuruzom, osigurat ćete da svinja ima dobro izbalansiran nivo aminokiselina. Šta god da odaberete od zrnaste hrane, 50% ishrane bi trebalo da bude žuti kukuruz. Ostatak prehrane može da bude mešavina ječma, pšenice i šećerne trske. Povećajte određene nutrijente. Povećanjem količine hrane trebalo bi da se povećava i unos hranljivih materija. Ipak može da se desi da svinji nedostaju samo određene hranljive materije, što može da vam kaže veterinar na osnovu uzorka krvi i analize nutrijenata, kao i da vas posavetuje koji dodaci mogu to da isprave. Unos adekvatnih hranljivih sastojaka pomaže svinji da što efikasnije apsorbuje kalorije. Dodajte vitamine. Vitamin B12 važan je dodatak prehrani svinje. On može da pomogne poboljšanju unosa hrane kao i smanjenju nivoa stresa i sprečavanju bolesti kod svinje. Injekcije B12 su najbolji put. Razgovarajte sa veterinarom o tome koliko B12 vitamina je potrebno vašim svinjama. Brinite o zdravlju svinje. Jako je bitno da vam svinje budu zdrave i u tom smeru treba im pomoći da se reše parazita koji kradu hranljive i kalorijske materije od njih. Za to vam nije potreban veterinar, osim da se posavetujete koji preparat treba da koristite, a preporuka je da se čišćenje od parazita radi svaki mjesec.